Na dan prepodobne Mati Paraskeve proslavljena je krsna slava kola srpskih sestara iz Obrenovca. Svečanost je počela svetom liturgijom koja je služena u Obrenovačkoj crkvi. 27. oktober je svake godine najradosniji dan u godini za kolo srpskih sestara. To je dan kada mi proslavljamo i svoju zaštitnicu pod čijim okriljem i radimo, Svetu Petku. Danas smo se, sve sestre su se danas sabrale na svetoj liturgiji. Svetu liturgiju je ovoga puta upriličio i uveličao hor Sveti Serafim Sarovski iz Zrenjanina. I nakon svete liturgije sve sestre sa svojim porodicama, ali bih naglasila da nam je ovaj dan posebno bitan jer se svi okupimo, pa su tu i naši priložnici i prijatelji kola i veran narod koji ponajviše pomaže našu humanitarnu organizaciju da ona u svakom mesecu ima neko od darivanja. I ove godine članice kola srpskih sestara Sveta Petka na dan slave uručile su dve donacije. Jedno od darivanja jeste za manastir Grabovac, za igumana Andreja. Kolo je odvojilo novčana sredstva da mu obezbedi 12 metara drva, ogrev za celu ovu zimsku sezonu koja je pred nama. A takođe i ove godine darujemo gerontološki centar kao i prethodne sa proizvodima aronije. Tu je 300 litara sveže ceđenog soka od aronije, 300 tegli džema, slatkog od aronije zapravo i 300 flašica sa svetom vodom. Donacije manastiru u Grabovcu i gerontološkom centru dolaze u pravom trenutku. Pre par dana se nazvao nas je gore otac Nemanja, duhovnik kola, i saopštio nam eto vest da će da nam poklone, dakle, eto poklon u vrednosti 12 metara ogrevnog drveta. Tako da mnogo znači, pošto evo zima se približava, vidimo dakle da svima je problem ogrev, tako i nama. Tako da veliko im hvala. Da im Bog blagoslovi dobro delo i da im umnoži dobra dela. Velika zahvalnost za kolo srpskih sestara. Uvek nas se sete, uvek misle na nas, na naše korisnike, i ja im u lično ime, u ime mojih zaposlenih, u ime mojih korisnika želim svako dobro zdravlje, čestitam im slavu Svetu Petku i nadam se da će ovako nešto nastaviti u budućnosti, a oni to sigurno hoće jer su uvek uz nas. Mi lepo sarađujemo, imamo i našu crkvu unutar doma, nadamo se da će sad ovo relaksacijom mera biti dozvoljen pristup, da možemo da držimo otvorene liturgije, onda će tu biti prisutne i članice kola srpskih sestara. Odmah nakon ovog praznika sestre iz kola nastavljaju sa humanitarnim radom. Podsjetila bih naše sugrađane da je u crkvenoj prodavnici dalje postavljena korpa koja će tu biti i u buduće, u koju mogu sugrađani da ostave hranu, sredstva za ličnu higijenu, za održavanje domaćinstva i školski pribor. Od tih, sve to što prikupimo, sestre u toku meseca podele potrebitima na teritoriji našeg grada. Već od sutra, znači kao i prethodne godine, krećemo u prikupljanje sredstava i za našu veliku akciju, božićnu akciju. Imamo znači neka dva meseca pred nama, pa Bože zdravlja, trebalo bi da ove godine ta akcija celokupna ode na Kosovo. Kolo srpskih sestara postoji više od dve decenije. 2019. godine ovoj humanitarnoj organizaciji pridružio se veliki broj Obrenovčanki koje su nastavile da na različite načine pomažu svojim sugrađanima, baš kao što su to uradile i na dan kada obeležavaju svoju slavu.